Nalazimo se u frizerskom kozmetičkom salonu Gloria Beauty D&M. Moj sagovornik je Mladen Durmišević i danas još jedna akcija pirotskih frizera. Mladene, hvala na vremenu, evo da čujemo od koliko do koliko sati će biti akcija koja je namenjena, jel tako, prikupljanju sredstava za Dimitrija Bešića. Dobro jutro, evo i svim sugrađanima da poželim dobro jutro. Danas je akcija od 10 do 20 časova i pozvao bi se sve sugrađane da se odazovu u što većem broju. Ja sam juče upoznao Dimitrija, bio je kod mene na šišanje, on je jedan pozitivan dečko. Danas je već otišao u Beogradu jer ga čeka još jedna operacija, ukoliko već sutra ili preko sutra. I ja bih voleo da se to sve završi kako treba, da skupimo što više novca da bi Dimitrije nastavio svoj život kako treba. Koliko će danas biti frizera ovde? Vi se nekad menjate, nekad su to ona ista lica koja viđamo tokom svih humanitarnih akcija koje organizujete, bile su i u drugim salonima i ispred Doma kulture. Koliko kolega će danas biti ovde u tvom salonu konkretno i kakav je do sada bio odaziv? Što se tiče kolega, danas će biti oko desetak, malo drugačija postava nego prošli put, ali svi smo mi tu uigrani. Što se tiče odaziva, uvek je bio dobar odaziv, tako da se nadamo da će i ovog puta biti tako. Kako i na koji način se vi dogovarate, kada ćete, gde ćete organizovati humanitarnu akciju i kome su namenjena sredstva, ko je taj koji inicira određene akcije? Verujem da sada u 21. veku postoje one Viber grupe gde sve to dogovarate. Kako ste se odlučili upravo da Dimitriju pomognete, pa ćemo i reći kolika je suma koja je njemu potrebna? Ovako, mi imamo našu frizersku grupu, frizersko-kozmetičku grupu na Viberu. Mi smo negde tu oko 70-80 članova. Mi se organizujemo tako što neko od kolega vidi da je nekome potrebna pomoć, izbaci to u grupi i u roku, tako reći, od 5 minuta mi se dogovaramo kod koga ćemo, šta ćemo i kako ćemo. I to je već završeno. Dimitriju je neophodno još nekih 3,5 miliona dinara, je li tako? 6 miliona ukupno za protezu za nogu, on imao je jednu operaciju ruke, nastavlja se sve to. Njegov tata, imali smo ga i prošlog puta u prilogu, kako porodica reaguje na sve to i koliko je značajna zapravo ovakva saradnja i da li se stiču na ovaj način i nova prijateljstva? Tako je, stiču se nova prijateljstva, poznanstva. Pa njima je potrebna pomoć, kako ne, ali vidim da su dosta pozitivni, tako da se nadam da će oni da uspeju svemu ovome. Na koji način ste danas zamislili akciju ovde u salonu? Zamolit ću i kolegu Dačo, ukoliko može, samo ima tu mesta za dvoje, troje, hoće li akcija biti i napolju? Hoće biti i napolju, ukoliko je lepo vreme. Ako ne, tu ćemo unutra. Mislim da će ovde da budu 2-3 radna mesta i napolju oko 2. Šta najčešće traže, da li dolaze samo i više ženska populacija ili dolaze i muškarci? Dolaze i muškarci, dolaze i dečica, dečica traže uglavnom pletenice neke. Mi radimo šišanja, feniranja, svesni su oni da nemamo mi puno vremena. Neki ljudi samo dolaze da ostave prilog, tako da mi smo zadovoljni što se tiče toga. Dimitriju, je li tako, možemo da pomognemo i slanjem SMS-a na 267, to jest 267 na 3800, kutija je postavljena ovde, po završetku same akcije, hoće li ona ostati u salonu i kako se organizujete sa ostalim kolegama? Po završetku akcije doći njegov otac, mi ćemo da prebrojimo novac, medije će znati koja je suma u pitanju kao i uvek i predaćemo novac kod njegovog tate. Šta su neka vaša očekivanja, šta tata kaže, on je juče bio sa Dimitrijom? Pa mi smo pozitivni, svi smo pozitivni, tako da se nadamo da će da bude dobro, kao i uvek. I za kraj razgovora još jedan poziv, od koliko do koliko, gde se nalazi salon? Salon se nalazi u ulici Lava Tolstoja, bez broja, tržni centar ATP, tačnije pored Ruske apoteke. Pozivamo sve sugrađane da dođu od 10 do 20 časova, da pomognemo Dimitriju. Evo i prilike za one koji ne vole zakazivanje, pa mogu da dođu i da upadnu odmah. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala i vama.
Čuli ste, poštovani gledalci, pomoć za Dimitrija Pešića. Ovog puta verujemo da će se prikupiti i ova suma. Juče je takođe organizovana još jedna humanitarna akcija. Pirotski frizderi nastavljaju da pomažu svim našim sugrađanima kojima je to neophodno. Verujemo da sa ovom akcijom se neće završiti sve ove humanitarne akcije. Lepo je da imamo takve i sugrađane i da pomažemo jedni drugima. Ovog puta Dimitriju Pešiću. Zorica Minić, salon u Tigrovom naselju Zokajem. Recite mi danas još jedna u nizu humanitarnih akcija za Dimitrija Pešića. Evo neko vaše mišljenje o tome, jeste li do sada učestvovali u ovakvim akcijama i koliko su one važne? Ja sam učestvovala sam puno puta. Ovo, drago mi je što sam deo ovog tima. Frizeri važe za jedne empatične ljude. Mi smo u stvari jedna velika frizerska porodica, družimo se čak i privatno, a pogotovo kad su ovakve akcije, kada nekome treba pomoć, uvek smo tu. Ja mislim da se za 10 minuta organizujemo sve. Preko Viber grupa neko pusti poruku i tu smo, skupimo se i uvek budemo dosta, odaziv je veliki i drago mi je što to radimo. Pogotovo kad su nam deca u pitanju.